80, ali 65. Pa ne znam. Tako nešto. Ja sam slušao vas u četvrtak. Da, ono je bilo strašno. Mislim, on je bio napad 2 na 1, ja sam Da. Kako da bilo kažem? Bilo je dosta jezivo. Dosta jezivo je bilo, ali to je bilo bez argumenata. Mislim da sam ti falio. Da, bez argumenata je bilo. Ja nisam želeo da se upuštam ni u kakve. Pošto ja bih uzeo da ih gazim na privatno, na njihove ličnosti i na privatni život. Da, znam, ja nisam takav lik. Znaš, pa ti ni ne znaš dosta podataka. Ne mogu, tako je. Nemam dosta podataka, znam da ih Veran ima mnogo više u svojoj arhivi i zato su oni po pravilu, svi oni, i Gregović i gospodin Kokoruš, onda su lepo prijavili tamo i dali podršku, sve to normalno, hashtag, ja sam uz Verana, sve to u redu, sve to ništa nije sporno, ali ja nemam te informacije. Zna i mi Bob. Kojih 4 naših političara su najbolji za Bob ekipu? Odlično pitanje Igor postavlja. 4 političara za Bob ekipu, trenutno aktualnih ili inače? Trebaš da imaš robustnu građu, znaš, da bi imao težinu i brzinu. I da imaš eksplozivnost onog trkača. Treba 4 debelih da bude. Pa ne treba 4 debelih, mislim, ne može da uđe. Boško iz Dveri. Boško je idealan. Boško Obradović. Boris Tadić. A šta radi Boris Tadić? Boris Tadić je navigator, on napred sedi. Da ono kao navigator, bude vozač, pilot. Dobro. I onda imaš onu dvojicu između koji uskaču. Milenko Jovanov? Milenko Jovanov ne može, on je dežmekast. Piktijast. Ne, nije on za sport, apsolutno nije. Marijan Rističević, on je vižjast. Ne, tu ovaj Boško iz Srce. Kapetan fregate. Bošković. Pa čekaj, ti se kao po znacima navoda opoziciju stavljaš. Pa ne, ali političar. Mora da bude, pa moramo da imamo i poziciju. A političar iz vlasti, je to? Pa trebalo bi neko. A onda ne Boris, onda ništa Boris i ništa Boško, oni su idealni. Kako ništa? Pa oni su opozicije isto, šta? Pa dobro, dvojica iz opozicije, dvojica iz pozicije. 2-2, znači Boško i Boris. Okej, to je okej. I sada treba pozadi, treba jedan atletičar koji gura. Oni svi su atletski, ali onaj koji posljednji uskače i koji onu rampu na kraju zatvori, ona vratanca. To je jako važna stvar. Zatvori vratanca. Pa zatvori vratanca iza ona što drži da ne Bajatović. Ali ono zbog alkoholizma ne znam da bi mogao staknuti. Ne može Bajatović, znači oni u toku vožnje bi dok Bajatović diše, izdiše, kad mi glava dole, a oni svi udišu taj vazduh, ne bi ostao niko živ u tih minuti i 30. Može Azdejković da gura, kaže Brkovački. Ne može Azdejković da gura. On nije političar. On mora bude lokomotiva. On bio na početku, on bio uz Vazelin. Nije ni političar. Nije ni političar, tako je. Čekaj. On je ništa, on je probušteno, da ne kaže šta. Gledam, ima onaj kao Branko Ružić. To je neverovatno. On mnogo dežmakast. Ne, on nije on za te sportove, on je za finije, nešto u rukavicama bi trebalo da radi. Tu bi bio Kena, brate. Može, Kena, kako ne, imaš Boris i taman za Borisa i Kena uđe iza. Da, i četvrti, znači Kena je vlast. Da. I četvrti iz vlasti... Čeda. Četvrti, pa ne može Čeda. Ako vučeš Čedu, onda vučeš i ovog njegovog drugara. A i problem je ako ima antidoping kontrola. Pa ne bi moglo, ne bi prošlo nikad. Ali uz njega uvijek ide ovaj što ga drži za ruku, tako da to je već peti, to je taj otpada. On možda bude samo sa strane, nešto da daje podršku. Nemamo četvrtog. Evo, nemamo Bob. Nemamo politički Bob. To je očigledno, zato i nemamo ovaj... Da, ima ih toliko, mora da ima neko. Pa kako? Koji skupštine, evo rekao? Ko može da Radomir Lazović. Pa ne, ali imamo već dvojicu iz opozicije. Aha. Ne, ali pazi, Boško Dveri, Boško je arhivar, brate, Boško je knjižar. Može Orlić. Ima kafanu, brate. Orlić je za skijaške skokove. Orlić je više, tako je. Mogli bi da vidimo ko je za koje sportove. Imamo Orla. Koje sportove. Imamo kao onaj orao Britanac, onaj što je najkraći skok izveo ikada u istoriji. Da je Vladan Batić živ, on bi mogao zbog nosa, bi bio super za skijaške skokove jer ima nos mu se... Vladan Batić bi... A ne nos, ne računa se nos. On bi bio dobar za brzo klizanje jer može prvi da... Seče vazduh i prvi nosom da pređe onu liniju. Pa ne, ali i to je sad upitno, znaš. To kaciga, to čelo. Najvažniju stvar, ono gumeno tu gore. Nije kaciga, nego od onog trikoa. Nemamo četvrtog za Bob. Ja imam plesni par za klizanje. Umetničko. Znam, Maja Gojković, sigurno. Ne. Nije? Aja Jung. Aja Jung i Vojislav Šešelj. Aja Jung, pa Voja Šešelj. Voja Šešelj samo baca nju. Voja Šešelj je samo u piruetama baca gore i hvata. Tako je. I ono kad rade onaj na bolero, rade one mortale, onaj vrti u krug. Sweet child of mine, sweet child of mine, sweet child of mine. Teško je da može Aja Jung da uradi trostruki aksel. Pa što, uz malo vežbe. Uz malo vežbe, u tom plesnom paru. I kad naredi, uradi trostruki aksel.
Meni je Maja Gojković to idealno. To je umetničko klizanje. A ko je partner? Ne, ona sama solo. Maja Gojković solo, Srbija, reprezent of Serbia, Maja Gojković i onda ide. A nema partnera? Nema partnera, samo šljokice, one naočare, onako one naočare teleskopske i sve to ima šljokice cirkone, fantazija, znaš kako to deluje na tome. A plesni umetnički Čeda Jovanović i Sandra Božić. Ko može da bude Ilija Kako? Čeda Jovanović i Sandra Božić. Ne bre, Miloš Jovanović i Sandra Božić. A Miloš Jovanović Sablja. Pa kako? Sablja. Pa to su dve Sablje. Ja bih želeo da Čeda učestvuje u nečemu. Ne može Čeda, ne može Čeda. Jer je depresivan i tužan i očajan je u životu. Ali ima ljubav, to je sve okej. Da. Znači, ima drugarsku ljubav. Miloš Sablja Jovanović i Sandra Božić. Sandra Božić, to je idealna kombinacija, miks. Par. I onda plesni par. I onda ide neka mjuza koju oni misle da je to idealno. Ali to je najidealniji par koji postoji. Bogdanu Iliću, youtuberu poznatijem kao Baka Prase, jutros je izgoreo skupoceni automobil marke Brabus u naselju Beograd na vodi u kom živi. Piše nova.rs. Portal je došao u posjed fotografija automobila koje svedoče da je vozilo uništeno u potpunosti. Radio, najnovija vest. Zapališ mu Brabus. Hoće da se kandiduje i Brabus izgore. Jel ovo Brakus? Ne, to je Brabus. Brabus pravi uglavnom Mercedes. A što ne naprave Brakus? I Smart, to je Brabus. To je nešto kao Abarth u Fiatu. Skopoceni auto, samo što njegov, kad se kaže to njegov ili tako, on ima mogućnost da ima, pretpostavljam, i svoje sopstvene automobile, međutim on svojih sponzora i tako dalje iznajmljuje automobile od tih moćnih nekih likova i onda on vozi uglavnom iznajmljene automobile. Izgore mu restoran, izgore mu auto. Da nešto se dešava očigledno. Sad bio sa Vučićem ono. Da, sad će jadan da se žali kako ga studenti verovatno pale i tako. Jel misliš to? Pa će da se kandiduje za verovatno na sledećim izborima kao Beli Preletačević, ali novi, Baka Prase Preletačević. Daj da ti zapalimo ovaj džip. Do skora je živeo. Nemoj te džip, znaš koliko vredi, pola miliona. Kupit ćemo ti novi. Ne tebi, nego ovome ko ti iznajmio, nema veze. I ovo je iznajmljen auto, tako da nije njegov. On je živeo, znaš gde? A ja sam ga vidio u komšiluku. Znaš gde je živeo do skora? Ne. Pa preselio se dole, naravno, gde i svi Prazi Luković i u Beograd na vodi, jer su mu tamo dali Pa sad sam pročito. Ali tako je, živeo je u Garden centru. U Gardenu, u Kreznoj Lovi. Boračka i socijalna pitanja. Da li mi smemo uopšte se pozivamo na zakon o radu ako smo divljaci? Da, i sad nam neko kaže, dobro da vidimo, a gdje vi radite i dajte nam PIB i šta uplaćujete državi u smislu poreza. Izvinite, pogrešili smo vrat. Ne, ono klik, se zatvori, automatski. I onda kao, pa dobro, znate, internet sfera, to sve trpi. Mislim, nikom ne uzivamo, nikom ne otimamo od usta, uveseljavamo narod. A koji vi to narod uveseljavate? I onda krenu pitanja tako, jedna do drugog pitanja, brate, i onda treba se iščupati iz te situacije. Bolje da nismo ni otvarali tu temu. Znači ništa, radimo, 110 osnovica, svaka čast onima koji rade, neka dobiju osnovicu, evo mi im dajemo našu osnovicu, neka sine ovako ovde 110, pa preko puta račun. Ja bih samo rekao, ja ne znam ništa, pitajte Smiljana Banjca, ulica taj i ta, broj telefona taj i taj, zovite njega i pitajte ga sve što vas interesuje. Aha, on je finansijski direktor. Čega? Ne, on je finansijski direktor, programski direktor, sve. Aha, da. Ja sam slučajno tu. Kako bi se lepo, on me naterao, pošto je jak. Da. Rekao je će da me bije ako ne. Znači i fizički teror. Brate. Divljaci ste. Za vas ne važi zakon o radu, najbolje da ne pričate o zaradi. Da. Kaže ništa. Petkovski. Koji se o zaradi? A sad, Brate. Pa ga bi otišli tamo, pa kočkalja, bre, golog u zari, kao kakva zarada? Pa nemojte. Pa inspektor, pa nemojte, molim vas. Pa koji, šta? Pa ne, pa kakva zarada? Po čemu vi pričate? Pa odakle? Pa nema. Pa i da imam odakle mi. Pa kako? Treba platiti struju, Božju mater, sve otišlo gore. Toalet papir koliko košta. Nemoj uzeti, onaj dvoslojni uzeti, nemoj onaj troslojni. Ni slučaj, si čul? Gas svetlo, konjoši. To je to. Šta drugo, bre? Da, što ti kažeš, Novi Sad se desio, nažalost, i sada potpuno ovi su obrnuli igricu. Obrnuli su igricu jer sada nisu panduri ti koji lemaju, nego panduri su ti koji brane one koji lemaju, stoje pored i ništa ne preduzimaju. Gledaju i to je onaj fazon kao zašto nosiš masku, pa zato što mi se može. I sad ti si usresređen na pandure, na te smradove koji sada brane ove koji se otvoreno eksponiraju i koji prete. I koji pre svega biju decu, pre svega studente i udaraju ih od zid i tako dalje. A zašto to rade? Zato što je ovih malo.
Nema ih mnogo, znači ima ih malo, ima ih 10, 15, 20, koliko ih je bilo juče? Pa dobro, na određenim mestima, da, ne kreću se u grupama, ne kreću se u velikim grupama. Ispred Srpskog narodnog pozorišta bilo je malo, znači i sad prolaze ove im viču ustaše, a njih ima 20 i onda oni nešto odbruse i onda ovi krenu da ih lome. I ja uopšte ne vidim tu ništa čudno. Mislim da se mi zgražavamo. Da se mi nešto zgražavamo. Ali to je očekivano. To je očekivano. Potpuno nije očekivano, nego to je i naređeno da se tako postupi ukoliko malo ljudi. Da je bilo 20.000 ljudi, ne bi to uradili. Na neki način. Evo, Markovački je bio na licu mesta. Bio je na licu mesta, da. Kaže, 200 ih je bilo ispred SNP. Ne znam zašto je tih 10 studenata pokušalo tuda da prođe iskreno. Policija odvajala, oni su nekako prošli između i uleteli sami među ove zveri. Bilo nas je oko 2000, ali su se ljudi većinom razišli jer su nas blokirali kod Banovine. Ta partija ne može ni da postoji. Ne može imbecil da vodi. Prvo, mislim, imaš poluretardenog lika koji je to preuzeo na kraju. To tako, kad se rasipa, onda to tako izgleda. I zato ti imaš i ove snage koje su u stvari samo jedna personifikacija je Vučević i ovih bitangi iz Futoga, iz Sveternika i to je to. Lokalno. Ali ja ne mislim da su se oni konsolidovali. Njima su da kažem trećepozivci, petokolonaši iz naših redova, jer su videli da sa studentima ne mogu da imaju posla, da su studenti malo mudriji, a ne ona priča i ona priča koju si ti juče pročitao o studentima kako su oni nezreli i tako dalje. Ne, oni su itekako zreli. Sam to ja rekao, to je Đilas. Ne, ti si pročitao. Ali oni su itekako zreli, osetili odakle bi moglo da duva promaja ta i odakle preti takođe opasnost. I oni su to predvideli. I ovi su naravno onako egoistični kakvi jesu, nisu to mogli da prepoznaju na taj način. Kod njih ne postoji razgovor kao neka metoda komunikacije, već odmah napad. Jer ono kao ja sam taj, nećeš ti meni žutokljunac da pričaš to, ti znaš ko sam ja i onda sad ćeš da vidiš ko sam ja i onda to krene na ovaj način. Maestro, moja muzika za ulazak na scenu. Đavolu bi dušu dao za merak, ja ga volim što je takav veseljak. To je ta, evo. Čuli smo. Ovo je znači nešto, neka oda đavolu. Da. Možda ima smisla, možda su ovi ljudi satanisti. A to onda potpuno, to sad menja sve, menja celu percepciju Aleksandra Vučića i svih ovih ljudi. Ako su oni satanisti. Ako su satanisti, ja imam veliko poštovanje prema njima. Ako su satanisti, ako na taj način izražavaju svoju ljubav i veru prema satani, onda to ima smisla sve ovo što nam se dešava. A stani, jel može da se ovo posmatra i kao neka subliminalna poruka? Đavolu bi dušu dao za merak, ja ga volim što je takav veseljak. I kako je, na koju foru je ovo najbolja pesma narodne muzike, a Crne kose Hanke Paldum nisu? Nije smelo ovako, dobri moj Milutine, jednoj gromadi lavovskog srca lekari da pristupe kao da gase malu sveću. A nemaju pojma kako si svetlo u našim životima bio i uvek ćeš ostati. Da osvetljavaš ispravan put, onaj na kom se čovek smeje, veruje u bolje sutra, raduje tuđoj sreći i želi samo dobro. Živi svaki dan kao da je poslednji, ali samo tako da ne ugrozi druge, nego da im ostavi najlepše slike za pamćenje. Onda kad dođe vreme da se film odmotava. Radio si koridore za zemlju, a iz svog srca izveo koridore ljubavi za sve nas. Za mene i moju decu tvoja figura je bila istinski pojam oca i dede. Ono kakvog svaki čovjek može samo poželeti. Hvala ti što si takav prkosan, emotivan, veliki, neponovljiv, došao u život moje majke i svih nas. Učinio si nas time najbogatije za naših života. A ljubav koju si usadio, znam da neće dozvoliti da postanemo prosjaci zore. Putuj, dobri moj Milutine, pa dok se opet ne zagrlimo onako jako, kako samo ti umeš. Još jedno izdanje emisije Ob sa Brakusom i Banjcem. Dan je 18. februar 2026. godine. Dragi prijatelji, dragi neprijatelji, svi koji slušate ovaj program, dobrodošli u Da Bog da. Veliko internacionalno ob-neob takmičenje u bacanju novih srpskih kletvi samo na obneob.rs. Danas uživo bacite najkvalitetniju, najangažovaniju i najbeskompromisniju kletvu koju možete da smislite i osvojite prestiž u etru.
Sudije ovog malog takmičenja su Smiljan, da Bog da ti bio mali kao ja, Banjac, i Igor, da Bog da ti piksle na očima bile, Brakus. Sponzor manifestacije fondacija Radeta Vjerica, Arhiv manastira Svete Mošti Raba Božijeg Petkovskog iz Kranja i fast food Mrkovački, Kobaje i Na oko jaje iz Novog Sada. Malo dužno. Da Bog da te Ana Brnabić dojila dok te Darko Lazić vozi u Ćaciland BMW-om bake praseta. Ovde je dosta iskorišćenog materijala raznih Ima osoba. potencijala, da. Ima potencijala, ali ova jedna kletva, Ivane, može na 3 da se razloži praktično. Kako Milicina, samo s početka. Da Bog da ti Karleuša pevala u Svatovima. Ako mogu da kažem, evo Nije ja prvi... me iznenadio ovim. Nisam ništa novo čuo. Pa znaš. nisam ništa novo čuo i ne znam da li ova kletva uopšte ima nekog uticaja. Santnom kletvom. Da Bog da bio popularan kao Vladan El Gigante. Ovo je, Saša nas je više nasmejao ovom pa ovo je kletvom. smešna kletva, da. Čunaj. Da. Igore pokušava sad da Bog da te jurio Kričak. Ovo je aktuelno. aktuelno. I teška je i kratka je. To mi se dopada. Teška je i kratka je. I neprijatno. Može da bude. Da. Da ti Oskar doživotno vlada. Marko Ognjanović je Marko probao Ognjanović, svoj. da. Imam problem. Izbegao je da Bog da, Jasno. što je u redu. On je odmah dao smernicu. Znači, odmah je dao smernicu da taj vlada i to je to. Sad ja imam problem sa time što možda mi ovde znamo ili naslučujemo ko je Oskar, ali ne znamo sigurno. Da Bog da ti Maja Gojković kuću otvarala, a Vesić je funkcionalnom proglašavao. Da Bog da ti Vučić bio položajnik. Da? Ovo je kratko Da. i jebitačno. Da. Da Bog da ti Vučić bio položajnik. Moram da kažem da mi se dopala u startu. David Đokić iz Renjanina pokušava kletvom da Bog da trčao za busom kao žandarmerija za likom, jel misliš da možeš? To je događaj od sinoć. Pa nije od sinoć, ima i ono da li misliš da možeš, to se već dešavalo ranije. Kad su takođe ovi idioti trčali za tim ljudima u onim uniformama, neka i treba. Nadam se da ih sve boli danas i nadam se da idu na bolovanja i da će do kraja života ići. Da Bog da išao na bolovanje do kraja života kao pripadnik žandarmerije ili recimo SAJ, nije važno. Da Bog da te poteralo ko Mehu Omerović. Ovo je dosta šaljiva je. Jeste. Što nije dobro, bar što se mene tiče. Ali to se desilo na aerodromu, beše se desilo. Da, ali desilo se davno. Jeste, ima veze sa modernom Srbijom. Ima, naravno. Ali opet s druge strane, kažem... Hoću da kažem, evo, i da jedno reći, nema mi težinu kletve. Da Bog da sveću iserem i na grob ti je zapalim. Je li ovo kletva? Da Bog da zvonio Brakusu na vrata i rekao mu da imaš problem. Ovo je snalaženje u trenutku. Za svaku pohvalu je. Vispreno je. Svaka čast. Ali opet ne znaju ljudi ko je Brakus. Da Bog da operisao krenike u Čačku. Ovo je sad... A dobra posla je šta da? Je li editovana? Nije. Ne. Znači da je još onda. Nije editovana, znači da je ubala suštinu. Zašto se toliko ljudi vezuje baš za to? Ali jeste samo strašan događaj. Samo je dvoje. Pa znam, ali mislim... Ali kletva je, znači ima težinu. Pa ima težinu, zato što je događaj strašan. Tako je, strašno je, ima težinu kletve. Da Bog da ti svekar na Informeru dete studenta pominjao. Vuci te razdrobili. Izuzetno korišćenje... Meni to dobro. Korišćenje glagola razdrobiti. Da. Pošto ja ne znam da se igde iskoristio. To je okej, u svrsi zvuči kletve, odvratno. Zvuči odvratno. I zvuči onako preteće. Da Bog da se zaljubio u Nedu Perić. Veliki problem je ovde što poput Brakusa ko zna ko je Neda Perić. Pa nju sigurno svi znaju. Kako znaju? Oni koji šetaju ulicama sigurno znaju ko je Neda Perić. Ja mislim da je to ta Neda Perić.
Je to ona SNS Botuša koja ide pa snima, ona Da. retardirana. Da. Da. Da Bog da molio za hleb ko El Gigante da mu se čitaju poruke. Ovo je dosta duhovito, ali kažem još jednom, neophodna je ta neka da svi znaju o čemu se radi, da se zna jednostavno... Opet je vezano za program. Da Bog da skupljao zube ko Marko Atlagić, i to je pokušao isto Željko, naš slušalac, da Bogdan Ilić ti bio uzor detetu, pa ga ti hrišćanski od greha spasavao. Aha, iskoristio. Da Bogdan Ilić ti bio uzor detetu, to je A Bogdan je pravo veliko ime slovo. bake prasete. A B je veliko slovo. Ne. Da povlaka Bogda N velikim. Aha. Ilić ti bio uzor detetu, pa ga ti hrišćanski od greha spasavao. Meni se ne sviđa što Upočeni i otac, jel? Verovatno, da. Da, Meni se ne sviđa što je u 2 dela, ne volim dvodelne kletve. Da Bogdan Ilić ti bio uzor detetu, mislim da bi bilo dovoljno za ovo. Ovako ocena 5. Ali Evo upravo, mislim da treba da me diskvalifikujete jer je to kletva ličkih Srba. Jelena je priznala da nije ona smislila kletvu. stani, a ona je... Bravo. Jel realno? Fair play. Fair play u superfinalu. Bravo Jelena, svaka čast. Ali zašto je priznala kad niko nije reagovao drugi, nego osim nje same? Pobednik ovog prvog takmičenja. Ali zašto biti lažno skroman? Pobednik da Bog da je Vladan El Gigante Stojanović, čovek koji je bacio najkvalitetniju, najangažovaniju i najbeskompromisniju kletvu koju je mogao da smisli. Jel to ono useravanje u autobusu? Nije. Pa kako to može da bude bolje od kletve? Da Bog da ti Vučić bio položajnik. A, da, dobro. Ne mogu ovaj mikrofon poći. Moraš da se saginješ. Moram ono da pričam ovako iskrivljeno. Ne čuješ se, Banjac. Ne radi ti mikrofon. Da. Nismo sve isprobali. Moraš malo, Koki kad priča, mora malo ko Zvonar Bogorodične crkve da izađe to da se nakrivi jedno... Ili Stephen Hawking dok još mogao da priča. Evo ga. Dok nije na slamčicu. Ali si seksi, Banjac. Slušao sam to kad se kažeš seksi. Proslavljao je go na hokeju koji nije bio. Pa nisam čuo, ali kao da je rekao pip go naš. Ne može nema to. Ne smije kako zvučim na kakvim sebi. Drogama. Sebi sam namestio. Namestio sebi, a meni Bogorodične crkve. Da, dobro jutro. Gde ste pijanci? Šta ima? Nismo mi pijanci. Aha. Mi pijemo sa Isusom. Pa to sa Isusom pijete, na to i mislim. Ja ne ispijam, ja samo gledam sa strane, dakle kao neko treće oko, neki veliki brat i posmatram šta se događa za ovim, da kažem, stolom. Da. Ti si pasivni alkoholičar ovdje. Da. Safe driver. I pa to je ono najgore moguće što postoji kad si pasivan pušač i onda se truješ više nego onaj aktivni pušač. To je ovaj pasivni, samo oblizujemo usta dok vi degustirate tu tekućinu bezbojnog tipa koja se zove loza, pretpostavljam. Da. Crnogorska. Ja pretpostavljam da je iz onih plantaža. Nije? Iz marketa, od one žene iz marketa u Buljari. Domaća, od Kokoruša, moje... Ne, nije od Kokoruša. Njene kolekcije. Od njene koleginice. Dobro. Tako da je prva ruka. Prva ruka, odlično. Što bi se reklo, on je upoznao sve komšinice dole u Buljarici. Osim Kokoruša. Nisam Kokoruš, koja je Udovca, ali tako? Kokorušku nisi, da, onu svoju rođakinju. Udovica sa 2 dece, Sloba i kako se malo zove? Nikse. Vrhunska imena, to je to. Kad tvoj čale pričao, načo mi pričao, bila ovi da su iščanja bez pola prstiju, svi skoro. Da, zbog... Sjajno. Bacaju dinamit, pa oluzeni trenutak u ribu, znaš. Pa znam, da. Ne moraš da ciljaš. Odbrojavaju bukvalno ono do posljednje 3 sekunde, pa sad negde kraći fitilj. I onda jebi ga od fikarice, ali dobro, kaže imaš još 10. 1 po 1. Jeste, 1 po 1. Imaš još 9, imaš još 8 i tako od leta do leta. Posle može da utovaruje. Da. Pa dobro, sad sa patrolicima može svašta da se radi. Tako je. Može. Ideš po tramvajima. Može. I rulete da se baca. Da se u tramvaju najbolje dekar, kaže. Imaš najveću slobodu. Kad imaš patrljke. Da. Možeš sam se izraziti. Spuštam se niz Braničevsku. Dole, sad dolazim. Jasno, to je ovo ulica. Išao si okolo malo. Išao, pa da se vratim do prodavnice. Do arome, da. Tu. Da, do arome da kupim gašenje, što bi rekli.
Ispuštam se i onako iza sebe čujem pusi i okrenem se normalno, mislim. Ti se okreneš... Tamo su me zvali na tribini, brate mili. Tako su te zvali pre onog naci. Da. Bio je naci i pusi, ne može da bude gore. I Šalim. šta je to penis gate na ovoj olimpijadi? Kako Šta? Penis gate. Penis gate? Da. Penny. A misliš Kao da se... možda je za penis. Misliš da Ne, se penis pojavila Afera se s penisima. afera sa penisima, a to je da se ubrizgava hialurion u jel? Hialuron. Hialuron. Ono što ubacuju u Jeste, lice. usne u lice i to. Radio si ti to, ja? Ne, Šta, nisam radio na si sebi, to u- radio sam marketing. A ja htio da ga pitam Za za čega je divu. otečen ovako u stvari. Ne, to je od alkohola. A od alkoholih spađa. Jel ima to nije da se kupi? Imaš, brate, Ima gde hoćeš, u svakoj svakoj- ovo, i u apoteci. Da imaš i u Hialuron demu. traži. Ovde gore u demu, prešao Jel to- Matovački. Odmah tu. Jel to smije u... O da. Ako smiju oni... I onda on, A šta se onda on desilo? malo nabubri i onda dobiješ veći triko za skakanje. A, za ovo skijaške našini letove. ga kao leteća vevernica. Tako, i onda on dobije, razumeš, on mora da ima određene dimenzije i Može određenu duže da širinu leti. i gustinu. Ovako on mu Aerodinamiku ušprica mu, pojača. a i pojača aerodinamiku. Da. I to su radili i to je otkriveno. Ko Finci? O, pa ne znam sad ko konkretno. Što nisu one ali su pumpice, ima one Japanci. pumpice. Da. A misliš to? Ve- Nema mogli su- vremena. Ne može- Nema vremena da napumpa. Ne može vep. Samo injekciju, gurni to. To pumpanje traje. Ne, ona kaže, Pa Janik, pumpanje traja hialurion, to traje jako kratko i onda posle ispari, nema ga. Nestane. i kad siđe on već kad se spusti On dole, već kad završi, ne to, nego kad završi takmičenje, to sve Viagra, ono kao prošlo a to bi i- mu našli u i krvi. sve super. znaš. Našli bi mu, I onda to super. a dok Kako leti, ovo ne nađu? a zamisli dok on leti, brate, ono mu stoji u fioci, ono levo ili desno, i ovo sad ti gledaš, one sudije sve gledaju. Da, i sad kao koliko je doskočio. kaže ovdje nešto nije u redu. Nije u redu, zato Da. što zanosi sa leva na desno i onda ide oko butine, znaš, tu da ga je spakao u fioku. I onda to nešto... Gledajte, ruže ko da nije vetrova. njegov, ko da nije njegov. Ruže vetrova, da. Ja sam sad skroz pogubio. I na ovaj podatak. Čuo sam to da 10.000 je nestalo, kondoma. nestalo. Nestalo, da. Kažu neki možda su ih uzeli za suvenire, oni koji su Da pesimisti. su imali ono olimpijske krugove na njima. Pa 100%. Da se ne kaže pojedeno. Rebrasti. se Ili krugovi. možda Olimpijski su, krugovi. ako su potrošeni, onda je to jedna ozbiljna orgija. Ali ne, Pitanje. bili su u svim, Koja traje. u traje, svim bojama traje. olimpijskih krugova su bili. Traje 2,5 nedelje. U bojama ovih, da kažemo, kontinenata. I onda moraš uzmeš svaku boju. Da. A 5 zar komada. nije to najbolja stvar za što može da se desi za planet? Tu na olimpijadu dolaze najspremniji, najbolji, najjači. Ne bi trebalo da koriste kondome. I onda nek se samo udaraju, brate. Da bi- mili. da bi dobra djeca bi njihova. deca bi bila, to Da. je dobra genetika, čoveč. Da, pogotovo To je ono kad se- vrhova među narodom, što bi se reklo, i Sportskim došlo je- narodom. sportskim narodom, ali dobro i taj sportski narod dolazi iz običnog naroda. Pa jest većina, da. uglavnom. I Da. zar nije bolje da se oni pare međusobno? Važan je A genetski što mi materijal. ostali? Mi ostali Čutimo, Aplaudira. smrdljivo i gledamo. mi ćutimo i čekamo otpatke. Umetničku stranu. Ja kad sam imao koronu, bio sam napaljen na te književnice, one što obično izgledaju kao tetkasto. I gledao sam televiziju. Ko Ljiljana onako. Smajlović. Pa ne baš, ona previše suva. Ona malo. I malo u crno kad se obuče, onako izgleda kao tetkica, onako dobra. Da. Da. I još borosane, da nosi borosane, ko što se Iznova. navikli tamo u Vareši i okolini, u Visokom. Našli smo Kokijev tip, šta Koki voli. To. Ljilja. Na izgled čednost. Ljilja. U ovom trenutku kada Vučić pada, kada mu je već izvesno ono kraj, ističe mu rok trajanja, na šta je odličan biznis? On kaže niste nas dotakli uopšte, Ma kaže bo, ne, pusti to ne njega, radi. on je- Kako bi Pikac rekao, ne radi, prosto ne radi. Pa Treba ja da te uradio, uloži- ma ne radi uopšte. I pošto se najavljuju ilustracije da mi uložimo u biznis na nogice da kupimo. Da nakupujemo Što na nogice, brate? Nećemo šta misliš moći da kupiš? ih zatvorit Ja će mislim biti to A sku- misliš da će biti tesni i mali? Digneš to? kredit, kupiš na nogice. na nogice, jedno Tak- 500.000 komada. A biznis kredit. Biznis kredit. 500.000 komada, to je dobra cifra. To je dobra Taman ih ima, cifra, to je taman otprilike. ono što pretekne za Pa zatvor. nešto što biće malo škarta, malo ovo, ono, ali ima za zamenu. Tako, ja Zamenski mislim ima. da je to Da. u ovom trenutku, sad nam samo treba investitor. Gledam u Mrkovačku, to je spominje Mrkovačkog iz nekog, Da. kao sponzor ovog našeg biznis Pa, projekta. dobro, da on bi voleo da ulaže recimo u takve proizvode. Da, sigurno. Ima takvo razmišljanje, ja mislim da da. I to je... Većina naših slušalaca to bi je- volelo da uloži u, recimo, u ovaj- Do preki dan sam htio, palo mi na pamet da uzgajam pilč u Mirjevu.
slobodan onaj, kako se zove? Slobodan pad, što bi se rekao. Ne, kako ono Šta, u kaže, šejkeru? Slobodan uzgoj. Podni uzgoj. A, slobodan uzgoj, da? Da. I? Su ono ekološki ispravno sve. Ne vidio sam onaj da... A kako može seljaci iz nisu Mirjeva za- da bude Pa, ekološki? zato i pitam, znaš, tu odmah Šta? iza... Hrane se mogu poje, sve do Vinče, do one Pa sve do plantaže Vinče, u to je Vinči, problem. ova plantaža za smeće. Plantaža za smeće i plantaža za nuklearni otpad. Da, Da. pa brate, bit će Da veći. kljucaju po nuklearnom Biće otpadu, veći da. pilč. Imaćeš 5 krilca po jednom piletu. I bit će konojevi veliki. Ne... Aj. Ako neko pokuša da nas zajebe. Au. A što bi vas mi zajeba? Mi Pa nikad niko ne sme ni Pa da ti pokuša. sve svako pokušavaš da zajebeš. A dobro, to je moja slabost, ali A dobro, to čovjek nije, živi na ono foru. default ponašanje. nije namjerno. Znam To da samo nije. krene, ja se poslije nekako sam sa sobom hoću to da riješim, ali ne mogu nikako. To je nagon za preživljavanje, ja to razumem. Da. I ja nemam nekakvo loše mišljenje o tebi zbog toga. Samo kažem, ne bi se dobro proveo dole. Da vidimo šta Smiljana... Evo, samo da vidim šta je ova priča od Ljilje Smajlović do sada do Ti Paštovića najviše spominješ, ja Da. nekako skrušeno... Pa dobro, ja samo da bih podigao ti voliš tenziju, da da bi gledaš. podigao, da bi podigao na neki To je način bilo nivo. jezivo. I Sa šišmiši čipripi. vampiri što kravama sišu krv. Ako presješe svu krv, krava će umrijeti. Neće imati sutra, može doći na nju da opet... Da... I ono stomačica ovako pun krvi. To je isto. Čekaj, ali oni Kuntanj, sisaju idemo na noći kuntanj. samo. Noću. Pa idu na kunt. Pa oni poslije su preko dana. noćni vampiri. Da, krava toliko spava ne osjeti da je ništa ubolo. Pa ono, maškolji se ju. Ona misli da je Big tu negdje oko nje. Ne znam, ne, to mi sumnjivo mnogo. Jao, Čovječe, kaže samo pomalo ovako. loza cepa slike iz mozga koki, kaže Šloma, to je to, da, upravo je. Znači, Šta je koki u skorije komarca vreme? osjetiš čoveča, kamoli ovog vampira Stalno mi se ovo Batmana, vraća. da ti sisa krv. A čovječe, znaš šta? Ja sam gledao Bal vampira. A tu mogu da ti opišem čitav film. Ali, sve mi je bilo normalan film iz Šega dok nisu stali ispred ogledala. Ples ispred ogledala. Ja se tako predstavljam. Kad sam Jesi gledao onaj film? Kad ih nije bilo, kad se nisu vidjeli u ogledalu. Ja čovječe, poslije kad idem na diskoteku Visočku, kad sam išao, sve gledam bilo na ogledalu, rekao, da li ima neko da se ne vidi? A pazi, u Vampir, visočkim što pa- diskotekama postojalo ogledalo, neverovatno. On je tad posle... Kako su izgledali ti ljudi onda, zašto su izgledali tako? Pa nikog nisam kad su vidio imali vampiri ogledala, se. brate. Znači, to ti je kona ogledala Lomili u Luna ogledala. parkovima što ti iskrive. Iskrive. Pa kaže, kako sam se ugojio, neću jesti 3 dana u sistemu. Vratio bi se na sličice, pa Ninjeve. U stvari ove druge, ko već izdaje. Pa ali kad- sličice ne kupujemo već 10 godina jer... Ko ne kupuje? Mene to Ko ne ne zanima, Natrpaju čovjek. ti 800 sličica i Najskuplja knjiga ili album ili slikovnica, to je stvarno najskuplja slikovnica. Tebi treba 100, 200, 300, 400, 500 evra da bi skupio album. 300 evra je trebalo 300 evra, jel? 300 evra. 600 sličica stavi. Sad bi trebali, ako bi... Čekaj, od evropske reprezentacije sad u ovom baražu idu 4, a imaju 16, jel tako? Plus oni među... Ne znam, ti pričaš. Prič, izvoli. završi, ti si ali započeo, ti ja završi. imam ideju da sve te sličice ubace u isto u album, ali da im budu onaj četvrt igrače, budu na jednoj sličici, da budu onako male sličice, ovi s Kosova, Albanije. Pa to si imao Pa uvek. ko Italija Po 90? četvorica. To je Bosna. Znaš šta je mene upropastilo? Mene upropastilo, ja sam previše gledao Tom i Erotika. Jerrya. Tom i Jerrya sam. Ja previše mislio gledao. panerotika tu Ne, pastila i ne, to je Vroči posle, Kaj. to je posle slušao mi dečko. kičmu. Ali, Vroči Kaj. Dečko. Ne je skočko. bilo i to. Ne skočko, nego Kratko, dečko. kratko vrijeme, 2 broja. Ja sećam da mi je Brakos pričao da je postojao, ja ne... Znači, Šta kupio je je... čitao dečka? Ne znam. Svaki broj kupio. Brake dečko. mi je pričao da postoji, To da je je njegova- postojao časopis Dečko. Uplašio se Dušan Podanović, kaže. Znači, cela američka vojska i niko ne može da spasi zemlju osim ovih 7 idiota. A ne, zašto? I to je samo tu, Ja u tom mislim da će jednom... sada da izazoveš u takvu srtvu i američkom gnev selen- Brakusa, da to nije normalno. Dobro, pa ja to... A to je zato što po svim ti američkim Imaš posle da selindrama je pričaš, dosadan kriv sam, život. ja sam, da. I onda kao, sad je to centar sveta. Tu se bije Uvek bitka je za Amerika opstanak. centar sveta, šta ti? Tako je. Znaš šta je centar njima svijeta? I to Walmart. neka selendra gde ima nekih 7 klinaca kakvih imaš 500 miliona po celom svetu. Sad su oni odjedan. Onakvih 7 je bilo u moje vreme 80. godina, nije bilo 7, nego 77. Pa to minimum. ti kažem. Ima ih U ono 7 vreme. i sad su oni odjednom jedini, najpametniji, najbolji i jedino oni mogu da spas. Ni američka vojska, niko ruski... Čak ni Linda Hamilton nije Ništa, mogla sama, niko brate, ne a može. Terminator je onako kultivisala. Ali tačno da mu je, kad su sreli su se u kafiću, to je navodno U priča. kafiću su se sreli i onda je unosio se u lice Goranu Markoviću. Znam, ali jel mu Goran Marković rekao čestitam na rođendan?
pred toga. Pa verovatno jeste, Sigurno onako uz da. kaficu Malo kako on me ume da prcaju. zavuče. Ne? Pa mislim, Pa kao kolega, kao profesor. ali red je. Pa red, Pa on mu je- red je. Red je čestiti. ali on mu je profesor, ja mu rekao čestitam na ordenu, ovaj rekao Pre šta tom- ti meni i tako nešto i onda je bilo strašno neko psovanje I unošenje tako u nešto. facu. I unošenje A u znaš facu. šta je I kaže, najluđe? ja sam njegov profesor bio, ja ne znam šta se dogodilo, On ali je, drago student. jeste vidjeli onu što paradiraju po Informeru, što su je studenti pre toga? Jao bre, Neda, bre, Perići, da. Evo ima fotografija Koki uvijen kao Neda, ima ovde, znači A ništa jeste im se provalili? apsolutno Ne, nije šta je, dogodilo. ne pričamo. Neka ne... Neda Perić koja se pojavlja iznenada, inače onako mentalno retardiran očigledno. Pa nemoj Znam ja tako. nju. Pa A znaš potpuno je? Pa kažu da je, da. Pa stalno dolazi Čekaj, na sve malo- proteste i provocira i kada je bila Dijana Krka dobro, provocira to zna- i uzme telefon i ovako sve snima, a SNS je pošalje. Ispred. Možda Pa ne znam, smije, a možda možda ne nije smije. retardiran, možda je samo, Jeste, luda, možda je potpuno. samo zla. I zla i ima neki fijuk, očigledno. Pa dobro, ne Ima neke F. A svi Da imamo, ne svi vređamo imamo. mentalno Da. obolele. Ne, mislim, Da. nisam ni Ne, to mislio, vidim, ali svi ova na pogrešan način mentalno Da, retardirana ali- jer radi to što Dobro, radi dobro. sa uživanjem. Mi svi imamo I dijagnozu. onda su je uvili namerno kao svojevremeno čoveka koji je sa 600 miliona otputovao tamo u Tampu i gde živi i radi sad. A nešto je najjače. Kokeza. Znaš šta su da je najjače u svemu to doveli je na Informer. Prvo je otišla, kako se zove, snimili je Kao neko je Kad napao je izašla- od studenata. i tu nema kragnu. Nema ništa. Ništa, snimio je ispred. Onda su doveli na Informer, stavili joj kragnu i plus ruka, a onaj kanap što drži ruku. Kanap što bi trebalo da drži ruku oko vrata. zavezan. To ne bi koji, je smjelo. u, koji je u onoj kragni. Znači ti oko A povređenog... na ruci nema ništa. Gdje nije to radio onaj mladi doktor što je onaj- patologiju. Zarubica. Ne bre, ovaj iz Ćacija. pa Kako da. se zove ovaj? Danilov, novi da, Danilov. da. Pa, Jeste na P. ne, Turšija, ali... Pa Turšija jeste, to mu radi. Poznati kao Turšija. Neka Što je bude. pao onaj Miloš. ispit zato što je prepisivao. Doktor Miloš Doktor Pavlović. Miloš. Pavlović.